Bilo je super, prezadovoljni smo, hvala vam na poverenju koje ste nam ukazali. Nadam se da ćemo u narednoj 2018. godini biti još bolji i da će imati još veći broj školaca. Sad ćemo da prosvejamo jednog po jednog, kad uzmete paketić, sačekajte tu, pa se posle zajednički slikamo se. Znači, nemojte idete pročiti. Ja bih govorio na to. Znači, sad će da izađe iznenađenje, nađe na mraz i da ga razdravimo jedni veliki poslavu. Može? Ajmo! Polaznici škole fudbala tvoje.